Dejan Dragojević i Aleksandra Nikolić stigli su u Egipat gde će provesti prvi zajednički odmor. Aleks je odmah pokazala u kakvom luksuzu će uživati. Kada su stigli u hotel čekala ih je večera. Apartman im je sa divnim pogledom na more, a kompleks je fantastično sređen i prijatan. Bivša zadrugarka se potom snimila u kupatilu, a za spavanje je odabrala seksi kombinezon. Ono u čemu će par uživati najviše izgleda da je hrana, budući da je Aleks jutros snimala kako Dejan uživa u obimnom doručku. Nema sumnje da će se par odmoriti i posvetiti samo sebi, posle drame koju su doživeli na aerodromu. Naime, oni su poneli previše prtljaga zbog čega su nasred aerodroma morali da prebacuju stvari iz jednog u drugi kofer. Ljubavni par koji je za sada uspešno svim nedaćama stao na put i sačuvao svoju vezu, danas uživa u Egiptu, a Nikolićeva je već objavila prvu fotografiju i obradovala svoje pratioce. Podsjetimo, Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević započeli su romansu u rijalitiju Zadruga nakon što je Dejana supruga Dalila javno prevarila sa Filipom Carem. Iako mnogi nisu verovali u njihovu ljubav, oni su i dalje zajedno, te planiraju zajedničku budućnost.